Poslanici Skupštine Srbije raspravljali su između ostalog i o izbornim zakonima. Radi se o 5 predloga koji su nastali kao deo dogovora vlasti i opozicije i preporuka Kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava. Predlogu zakona o izboru predsjednika Republike, o izboru narodnih poslanika, o lokalnim izborima, o finansiranju političke aktivnosti i izmeni zakona o sprečavanju korupcije. Svi ovi zakoni odnose se na poboljšanje izbornih uslova. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Srbije Marija Obradović kaže da će zakoni ponuditi smernice kako da predstojeći izbori prođu na zakonit način u demokratskoj atmosferi. Najznačajniji i ujedno najobimniji zakonski predlog je predlog zakona o izboru narodnih poslanika. S obzirom na to da se ovim zakonom uređuju sva ključna pitanja izbornog sistema u Republici Srbiji koje se shodno primenjuju i na izbor predsednika Republike i kroz zakon o lokalnim izborima, prenose i na izbor za lokalne parlamente. Iako je po broju članova značajno obimniji od trenutno važećeg zakona, mora da se naglasi da se predlogom zakona o izboru narodnih poslanika ne menjaju suštinski aspekti izbora za narodne poslanike. Naime, u skladu sa kodeksom dobre prakse u izbornim pitanjima Venecijanske komisije, prema kojem osnovni aspekti izbora ne bi trebalo da se menjaju manje od godinu dana pre izbora, zakon je zadržao dosadašnja zakonska rešenja koja se mogu i smatrati osnovnim postulatima našeg izbornog procesa, a to je Republika Srbija kao jedna izborna jedinica, glasanje za izborne liste sa kojih se mandati narodnih poslanika dodeljuju mandatima prema njihovom redosledu na listi, primena sistema najvećeg količnika za raspodelu mandata i izborni cenzus od 3%. Značajno je ukazati na odredbe kojima je u sva tri predloga zakona definisano izborno pravo, odnosno pravo da se bira i da bude biran, kako za narodnog poslanika, tako i za predsednika Republike i za odbornika Skupštine jedinice lokalne samouprave. Za podnošenje izborne liste i dalje će biti potrebno 10.000 overenih izjava birača, ali će uz izbornu listu dostavljati se znatno manja količina prateće dokumentacije za kandidate za narodne poslanike, što će zainteresovanim učesnicima na izborima bitno olakšati i ubrzati pripremu kandidature. Bitnu novinu predstavlja olakšano kandidovanje za političke stranke nacionalnih manjina, što je tema o kojoj se diskutovalo duži niz godina, ali koja tek sada doživljava realizaciju. Naime, iako je nacionalnim manjinama još od 2004. olakšano dobijanje poslaničkog mandata kroz uvođenje takozvanog prirodnog praga, tek sada se novim zakonom smanjuje broj potrebnih izjava birača za proglašenje manjinske izborne liste sa 10 na 5.000 izjava, čime se dosledno zaokružuje princip pozitivne diskriminacije nacionalnih manjina. Druga novina sadržana u predlogu zakona je pravilo da jedan birač može da svojim potpisom podrži više izbornih lista i tu treba obratiti pažnju, ovo je javnost bila vrlo zainteresovana za ovo rešenje. Dakle, jedan birač može svojim potpisom da podrži više izbornih lista, a ne samo jednu, kako je do sada bilo propisano zakonom. I ovo rešenje predstavlja usaglašavanje sa međunarodnim standardima Venecijanske komisije, na čemu ODIR insistira u skoro svim izveštajima o posmatranju izbora u Republici Srbiji. Međutim, kao što rekoh, ovo rešenje je naišlo na nerazumevanje i oštro protivljenje predstavnika opozicije, usled čega je vlada Republike Srbije spremna da se ova odredba, iako definisana u zakonu, izmeni i vrati postojeće rešenje, što je i predložio narodni poslanik Vladan Glišić u jednom od svojih amandmana. Poslanik Srpske napredne stranke Vladimir Đukanović, predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, rekao je da će glasati za izmene izbornih zakona, iako su, kako je naglasio, na uštrb vladajuće Srpske napredne stranke, a u korist opozicije. Ovo su predlozi zakona koji mogu da se nazovu izborni zakoni za ograničavanje normalnog učešća Srpske napredne stranke ili vladajuće stranke u izbornoj kampanji. Zapravo, ovo što mi uvodimo, ovo nikada niko nigde nije uveo. Ja mislim da ni jedna vladajuća stranka u svetu ovo nije uvela. A to je da praktično mi kompletnu kontrolu izbornog procesa, što na samim biračkim mestima, što uopšte u izbornim komisijama, pa ako hoćete i medijski, u potpunosti prepustimo opoziciju. Građani Srbije ovo moraju da znaju. Ovim
se sve prepušta opoziciji i Srpska napredna stranka kao vladajuća stranka se potpuno eliminiše iz svega. Zašto smo to uradili, pravo vam kažem lično, ne znam, ali glasaću za ovo i samo jednog jedinog razloga su toliko kukumavkali, toliko su cmizdrili kako su im strašni izborni uslovi, kako nemaju mučenici i mogućnost nigde ništa da kažu i tako dalje. Sada im je dato sve. I oni su insistirali da dođu čak ti evropski predstavnici, onda su čak i oterali te evropske predstavnike. Iako su se oni kleli u njihovu demokratičnost. Znači, sada im je dato sve. Ne mogu im da kažu ništa da im je nešto loše. Mi smo im sve ovo dali, dali bi čak i više. Jer smo ubeđeni da ćemo ih pobediti. Ubeđeni smo da ćemo 3. aprila ponovo ostvariti pobedu, a zašto? Razlog je ključan u tome, jer mi nudimo ljudima nešto, postoji neki program, postoje neki rezultati, nešto smo bre uradili, oni nisu ništa, njih je mržnja pojela. Njihovi kandidati izađu na televiziju i kažu kako nisu sposobni da se bave svojim poslom. I možete da im date kakve hoćete izborne uslove. Mene samo čudi stvarno što niste uveli u zakonu da recimo opozicija ima u startu 20% prednosti i da mi moramo da ih stignemo. Što, pa mogli ste da kažete? Ili recimo da kažete, zabranjuje se funkcionerima Srpske napredne stranke da uopšte učestvuju u kampanji, da uopšte budu na nekoj televiziji, da uopšte negde mogu nešto da kažu. Jer i onako ste nam ograničili 90% stranke, pošto su to javni funkcioneri, ne mogu da učestvuju u kampanji nigde. Mogu samo narodni poslanici, a i to je sada od momentom raspisivanja izbora limitirano, zato što uvek morate staviti da je plaćeni termin i da za to dajete novac koji se inače nije mali da biste negde gostovali. Znači, mi smo u potpunosti našu stranku izbacili iz predizborne kampanje i omogućili opoziciji apsolutno sve. Pa me samo čudi što to do kraja niste onda zabranili, trebalo je skroz da nam zabranite da učestvujemo u predizbornoj kampanji. Ali uprkos tome namerno ću da glasam za ovako nešto, zato što sam ubeđen u našu pobedu. Mi govorimo o ustupcima koje je vladajuća koalicija učinila prema van parlamentarnoj opoziciji, izjavio je šef poslaničke grupe SPS-a Đorđe Milićević. Spremni smo da razgovaramo o predlozima za poboljšanje izbornih uslova, dok opozicija s druge strane pokušava da od sebe napravi žrtvu, ocenjuje Milićević. Nijedna parlamentarna stranka do 2019. godine, a bilo je i onih iz redova opozicije ovde u poslaničkim klupama, nisu pominjali izborne uslove. I danas mi govorimo kako je nešto solidno, kako je nešto dobro. A nemojte da, dajte da budemo potpuno iskreni i potpuno otvoreni. Mi danas govorimo o ustupcima koje je vladajuća koalicija učinila prema van parlamentarnoj opoziciji. Sa druge strane, da je van parlamentarna opozicija, da van parlamentarna opozicija u ovom trenutku u Srbiji ima odgovornost kakvu ima naša vladajuća koalicija, siguran sam da ne bi učinila ovakve ustupke i da ne bi prihvatila ovakve predloge. 2019. dame i gospodo, mi dolazimo do priče izbornih uslova, jer ako se sećate tada jedan deo opozicije napušta parlament, pa traže vanredne parlamentarne izbore, kada shvataju da bi vanredni parlamentarni izbori doveli do njihovog političkog kraja i političkog kraha, onda moraju nekako da iskalkulišu i prisetili su se izbornih uslova, ali za Boga neće o tome u martu 2019. da razgovaraju ovde zajedno sa nama i sa predsednicom Narodne skupštine Republike Srbije Majom Gojković, koja je zakazala sastanak. Oni ne žele da razgovaraju sa nama, nego sasvim slučajno žele sa evropskim parlamentarcima. Prihvatili smo i to. Mnogi nas pitaju zašto ste to prihvatili. Pa mi nemamo šta da krijemo. Da smo u tom trenutku odbili evropske parlamentarce, bilo bi da mi ne želimo fair i demokratske izbore. I bilo bi da želimo nešto da prikrijemo. I da nešto u izbornim uslovima, kada je reč o Srbiji, nije u redu. Srbija je demokratska i slobodna država i naravno da izražavamo spremnost da uvek razgovaramo o izbornim uslovima i naravno da izražavamo spremnost da sagledamo svaku sugestiju i predlog koja može da poboljša izborne uslove. Sa druge strane, imate farsu i zamajavanje javnosti.
i pokušaj da od čitavog procesa od sebe naprave žrtvu, kako bi ih prepoznao neko u Srbiji kao žrtvu i možda privukli njegovu pažnju ili dobili njihovu podršku. Ni to im nije uspelo. Izborna volja građana ne zavisi od izbornog zakonodavstva, već od dela, programa i od toga da li držite reč datu građanima, izjavio je zamenik šefa poslaničke grupe Jedinstvene Srbije Života Starčević. Jedinstvena Srbija nikada nije imala problem sa izbornim zakonodavstvom, jer jednostavno znamo da izborna volja građana ne zavisi od izbornog zakonodavstva, već zavisi jedino i isključivo od političkog programa, od toga koliko i u kojoj meri sprovodite politički program, odnosno kakva su vam politička dela i od toga da li držite reč datu narodu. Jedinstvena Srbija ima i jasnu politiku i prepoznatljivu politiku, Jedinstvena Srbija ima dela, Jedinstvena Srbija drži reč i zato se ne brinemo za izbornu volju građana Srbije. Sa izbornim zakonodavstvom imaju problem oni koji nemaju politiku ni po jednom od za građane Srbije bitnih političkih pitanja. Sa izbornim zakonodavstvom imaju problem oni koji dok su vladali i bili vlast imali su katastrofalna dela, odnosno katastrofalne rezultate kako po građane Srbije, tako po državu Srbiju. Zato Jedinstvena Srbija smatra da je ovaj proces izmene izbornog zakonodavstva u stvari jedan deo demokratskog procesa koji se razvija i jednostavno se teče Republikom Srbijom i taj demokratski proces, deo tog demokratskog procesa jeste i ova izmena izbornog zakonodavstva i zato ćemo u danu za glasanje podržati sve ove izborne zakone. Ovde danas donosimo te izborne zakone, ali ne bi bilo loše da kažemo i kako je došlo do ovih izbornih zakona. Naime, čitav ovaj proces koji je doveo do ovih zakona započeo je 2019. godine, kada je već bilo izvesno da će biti izbori raspisani 2020. godine, kada je deo opozicione scene podigao veliku medijsku halabuku oko toga da izborni proces navodno nije fair, da izborni proces navodno nije demokratski i da nije dovoljno transparentan. Kažem, medijsku halabuku, veliku medijsku halabuku, da neko ne pomisli da taj deo opozicije koji je tu halabuku digao ima neku veliku podršku u narodu. I vi, drage kolege, i ja znamo da oni tu podršku u narodu nemaju, ali imaju veliki medijski uticaj. Možemo slobodno reći da kada je taj deo opozicije u pitanju, odnos podrške u narodu i odnos njihovog medijskog uticaja su u obrnutoj srazmeri, jer taj deo opozicije, predvođen velikim medijskim tajkunom, čovekom koji kada je bio na vlasti bio je medijski monopolista, znači taj deo opozicije predvođen Draganom Đilasom, je taj koji je kreirao tu medijsku halabuku. Da cela stvar bude interesantnija, te 2019. godine, oni su se bunili protiv izbornih zakona, koje, kako je i gospodin Balint Pastor malo čas rekao, su napravljeni u njihovo vreme, posle 5. oktobra, posle petooktobarske revolucije. I oni su se nekako te 2019. godine borili protiv svog zakona, odnosno protiv sobstvene tvorevine. Naravno, usled svega toga stranke na vlasti i deo pojedine organizacije iz nevladinog sektora započele su međustranački dijalog sa opozicijom na Fakultetu političkih nauka i naravno mi iz Jedinstvene Srbije smo učestvovali u tom dijalogu i nekako od samog početka, ja sam to više puta ovde i govorio, od samog početka je bilo jasno i tada da tom delu opozicije, za taj deo opozicije, da oni neće ni ono što oni hoće, niti onako kako oni hoće. Jednostavno, za njih dijalog i nije bio važan, već je čitava ta medijska halabuka bila priprema alibija za neizlazak na izbore kako bi kako tako prikrili sramotu zbog očajno male podrške koju je taj deo opozicije imao i koju ima danas u narodu. Svesni svoje nesposobnosti,
nesposobnosti čak i da pokriju sva biračka mesta, a kamoli da vode grad ili državu, pokušavaju da svoju slabost prikažu kao argument da je vlast loša. Ali iz ove vlasti stoje dela. I svi njihovi jalovi pokošaji padaju u vodu pred našim delima. Postoje autoputevi, pruge, klinički centri, bolnice, škole. Obezbedite vi, gospodo, besplatan prevoz u Jagodini, vi koji ste planirali da izađete sa tim lažnim rezultatima u Jagodini, kao što to obezbedio Dragan Marković Palma. Dovedite makar jednog investitora, asfaltirajte makar jednu jedinu ulicu. Zaposlite sebe, makar sebe zaposlite. Za razliku od Jedinstvene Srbije koja je stvorila uslove da se zaposli na hiljade i hiljade ljudi. Ali njih jednostavno ne interesuju građani. Oni vlast vide ne kao mogućnost da se radi na razvoju grada, države, njenih građana, već vlast isključivo gledaju kao mogućnost da se dođe do položaja i privilegija. I kada optužuju vlast za najgore moguće afere i laži, oni u stvari projektuju sebe kako bi oni ili kako su oni kada bi ili kada su bili na vlasti, jer početak i kraj njihove politike nije narod i građani. Početak i kraj njihove politike jedino i isključivo jesu lični interesi. I da zaključim, narod će 3. aprila glasati za dela, a ne za laži na društvenim mrežama. Zato će izbori 3. aprila za Jedinstvenu Srbiju biti potvrda volje naroda, a ne rezultat nikakvih izbornih uslova, izbornog zakonodavstva ili drugih nekih stvari, jer to su samo instrumenti, a izborna volja naroda, još jednom ponavljam, zavisi od toga, od vašeg političkog programa, od toga kakva su vam politička dela i na kraju krajeva koliko držite reč datu narodu. Hvala. Potpredsednik stranke Pravde i pomirenja Samir Tandir govorio je o odnosu između izbornih zakona u odnosu na nacionalne manjine. Ono što hoću da istaknem jeste da je na predlog rahmetli predsednika Muftije Zukorlića usvojeno da stranke manjinskih zajednica treba da dovoljno je da predaju 5.000 potpisa, a ne 10.000 potpisa, i kao što je do sada bio slučaj. To je bila zaista jedna diskriminatorska odluka. Ovo je veliki korak unaprijed. Ja čestitam i vladi i svim kolegama koji su učestvovali u ovom procesu. Prema zadnjem popisu, 1/3 građanki i građana u Republici Srbiji su predstavnici manjinskih zajednica, a nema ih toliko ovdje u parlamentu. I mi kao jedna, da kažem, organizovana i zajednica i stranka, možda nam to i ne ide u prilog, ali smatramo da je to jedan civilizacijski iskorak, da je to jedna demokratska tekovina kojom svi treba da se ponosimo, što ćemo u narednom sazivu parlamenta, ja se nadam, imati više predstavnika nacionalnih zajednica i da će i parlament biti svakako reprezentativniji. Izmena izbornih zakona je uspeh za sve, ocenio je poslanik Socijaldemokratske partije Srbije Branimir Jovanović. Zakoni koji se odnose na sprovođenje izbornog procesa o kojima danas razgovaramo, koji su danas i glavna tema na dnevnom redu, jesu rezultat jednog višemesečnog, a možda i višegodišnjeg rada, kada govorimo pre svega o dijalogu između stranaka koje čine vlast i stranaka koje su u opoziciji, kako onih u parlamentu, tako i onih koji su bile van parlamenta. I sam proces tih razgovora nije bio jednostavan. Zato smatram da danas smo ipak postigli jedan uspeh. Danas treba da finaliziramo jedan proces razgovora, ali naravno na tome ne treba da stanemo. Kada kažem da imam rezultat, vidi se po tome što za predstojeće izbore koji su najavljeni za april, za pre svega predsedničke, parlamentarne, ali i za lokalne izbore, nema najava bojkota kao što je to bilo prošli put, tako da mislim da smo postigli uspeh kada govorimo o dogovoru konkretno izbornih uslova. Smatram da ćemo na ovaj način unaprediti naš izborni proces, naš politički sistem, da je u interesu svih političkih stranaka da izborne uslove uskladimo sa modernim političkim tokovima.
Za socijalno-demokratsku partiju Srbije najvažnije je da stvorimo jedan stabilan sistem. Sistem koji će vratiti poverenje građana u izborni prostor, u proces. Sistem koji će najbolje oslikati volju građana i pokazati realnu snagu političkih partija. Ovim izmenama izbornih zakona obezbeđuje se pravna sigurnost i ravnopravnost, rekao je šef poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara Balint Pastor. Mislim da je najvažnije reći i nije dovoljno reći samo jedan put, nego to treba ponavljati, da je najveće dostignuće ovog dijaloga što će sve stranke u Republici Srbiji učestvovati na prevremenim vanrednim parlamentarnim izborima 3. aprila tekuće godine. Ja ne znam ni jednu stranku, ni parlamentarnu, ni vanparlamentarnu, koja je najavila da će bojkotovati sledeće parlamentarne izbore, i mislim da je to jako dobro zbog toga što će konkurencija biti puna i zbog toga što niko neće moći da kaže da ne učestvuje na izborima jer izborni uslovi nisu dobri, jer su izborni uslovi dogovoreni tokom dijaloga koji je trajao 2,5 godine na 2 koloseka. Možemo da slušamo kritike o tome da se izborni zakoni menjaju u poslednji trenutak, u poslednji čas, da to nije u skladu sa nekakvim demokratskim standardima, da se to u civilizovanom svetu ne čini, ne radi na takav način i tako dalje. Ja bih želeo da podsetim cenjene narodne poslanike, a i građane Republike Srbije, da ovo što mi danas činimo nije bez presedana sa jedne strane, a sa druge strane nije slučajno što se tek sada događa, jer su do sada bili u toku razgovori, dijalog sa svim strankama koje su u tome želele učestvovati, a sve stranke su u tome želele učestvovati. Ovaj predlog zakona o izboru narodnih poslanika na sveobuhvatan način obezbeđuje pravnu sigurnost, ravnopravnost svih učesnika u izbornoj utakmici i utvrđuje zadovoljavajući okvir za poštene izbore. Što se tiče položaja stranaka nacionalnih manjina, ovaj zakon itekako uzima u obzir specifičnosti postojanja stranaka nacionalnih manjina i pozdravljamo rešenje da se zadržava sistem prirodnog praga. To i nije moguće ukinuti zbog dostignutog nivoa ljudskih i manjinskih prava. Isto se odnosi i na rešenje da se količnici stranaka nacionalnih manjina uvećavaju za 35%, s tim što je sada to na precizniji način određeno i jasno se vidi iz teksta predloga zakona da se to odnosi, a mi smo to tako od samog početka zamišljali, na situaciju kada stranka nacionalne manjine ne dostigne cenzus, a taj cenzus je na državnom nivou 3%, što se zadržava, a na lokalnom nivou isto. Radi se o izuzetno važnim zakonima, smatra šef poslaničke grupe PUPS 3P Milorad Hadžistošić. Zakoni koji su predloženi i u današnjoj su raspravi su svakako veoma važni zakoni. U svakom uređenom društvu zakoni koji se odnose na izbor nosilaca vlasti, članova parlamenta i šefova država predstavljaju pravnu materiju od prvorazrednog značaja koja faktički dopunjuje opšte ustavne odredbe. Potpuno novi zakonski tekstovi koji se predlažu pod plocu višegodišnjih diskusija u međustranačkom dijalogu sa i bez stranih posrednika, ali i konsultacija sa predstavnicima civilnog društva, sektora i naučnih institucija. Kao predstavnik stranke koje čini deo vladajuće većine, mogu da kažem da smo mi u PUPS-u ova pitanja razmotrili, iako smo imali neke svoje sugestije za poboljšanje određenih segmenata izbornog procesa, na njima nismo želeli da insistiramo po svaku cenu, svesni potrebe se što pre postigne kompromis i usvoje valjana rešenja
koja bi zadovoljavala što je moguće širi broj političkih subjekata u državi. Srbija je danas izborno najpravičnija zemlja, ocenjuje narodni poslanik Srpske napredne stranke Nebojša Bakarec. Dakle, naravno, izmene izbornog zakonodavstva, inače one koje je sprovela Srpska napredna stranka od 2019. godine do danas, evo, uključujući i ovo, su Srbiju učinile izborno najpravičnijom i najprivlačnijom državom. Režimi koji su vladali, inače, u doba višestranačja, koje ja potpuno pamtim, jer se 32 godine bavim politikom, znači od 90. do 12. godine, nikada nisu opoziciji ponudili ovako privlačne izborne uslove. I to najbolje svedoči o pomirljivosti i širokogrudosti Srpske napredne stranke i predsednika Vučića. I postoji, sigurno je, svi znate, ona čuvena narodna izreka od ptice mleko, koja se koristi da bi se opisao neopisivi raskoš i obilje. I upravo ta izreka opisuje raskoš i obilje izbornog ptičijeg mleka u Srbiji. Ako mi iz Srpske napredne stranke, i tu je gospodin Đukanović vrlo u pravu, ako budemo nastavili da poboljšavamo izborne uslove, mi ćemo morati da se obavežemo da ćemo opoziciju uvoditi preko cenzusa i u parlament u naručju ili na krkače na našim leđima. Ja se nadam da mi to nećemo raditi. Što se tiče izmena izbornog zakonodavstva, inače tih mera fantastičnih od 19. do danas ima 36, naravno, krupnih. Ima još niz u podzakonskim aktima mera, tako da evo samo kratko da se setimo. Znači od 19. cenzus, to je sprovedeno 20. je spušten sa 5 na 3%. Znači, manje zastupljeni pol ne može biti zastupljen sa manje od 40%, ograničena je upotreba javnih resursa u političke svrhe, zabranjena je zloupotreba položaja direktora javnih preduzeća, izabrana su nedostajući svi članovi REM-a, bilo ih je 5, doneti su novi propisi za javne medijske servise, osnovan nadzorni odbor koji nije osnovan bio 20 i nešto godina, verifikovan je jedinstveni birački spisak, a onda posle septembra 2021. posle dijaloga u kome sam ja učestvovao, i to mi bila čast da u ime stranke u tome učestvujem, mi smo tamo usvojili 16 i mi smo sproveli 16 dogovorenih mera. Ja ću evo navesti samo brzo 10. Osnovano je privremeno nadzorno telo, pola mesta je dato opoziciji. Donet je obavezujući pravilnik medijskih servisa javnih. Svi mediji moraju da objave svoje tarife, izmenjen je zakon o elektronskim medijima, usvojene su preporuke za privatne emitere, definisana je metodologija praćenja medija tokom kampanje, ustanovljen je odgovarajući distributivni ključ na javnim medijskim servisima, usvojena je i samoregulacija, opet koja se tiče javnih medijskih servisa, unapređen je sistem borbe protiv zloupotrebe javnih funkcija, i, dakle, izmenjen je dopunjeni zakon o sprečavanju korupcije. Izmenjen je i stalni sastav RIK-a dodavanjem još 6 članova i 6 zamenika, dakle opet u korist opozicije, i promenjen je način finansiranja troškova izborne kampanje po volji opet opozicije, to je 10. promena od ovih 16. Srbija je zemlja jednakih prava za sve, rekla je potpredsjednica Skupštine Srbije, narodni poslanik Jedinstvene Srbije Marija Jevđić. Na današnjem dnevnom redu imamo nekoliko zakona kojima se uspostavljaju viši standardi demokratičnosti i transparentnosti celokupnog izbornog procesa, i znamo da nije u praksi da se izborni zakoni menjaju pred izbore, ali to sada radimo jer je to rezultat međustranačkog dijaloga i preporuke OEBS-a kako bi izbornim uslovima u Srbiji bili svi relativno zadovoljni. I ovi predloženim zakonima najviše se izašu u susret opozicionim strankama, i vi ste, ministarka, rekli da najmanje 16.000 posmatrača, ako posmatramo i proširene sastave, to je nekdo oko 80.000 posmatrača će imati opozicione stranke, plus još jednog člana, plus jedan u opštinskim izbornim komisijama, to je 160 opština, po dva člana, to je još 320 posmatrača, tako da ako žele i ako imaju ljudske resurse, mogu vrlo lako kontrolisati izbore. A što se tiče Jedinstvene Srbije, mogli ste danas čuti od mog kolege Živote Starčevića da mi nemamo problema sa izbornim zakonima, jer znamo da oni ne utiču na volju građana, već dela. Jedinstvena Srbija od svog osnivanja na čelu sa Draganom Markovićem Palmom isključivo radila i jedino
jedino se vodili interesom naših građana, pokazali smo da od đaka do penzionera, da ne spominjam zdravstvene radnike i poljoprivrednike, uvek smo pomagali i uvek ćemo pomagati i voditi se time da je Srbija zemlja jednakih šansi za sve. Što se tiče Jedinstvene Srbije, mi smo učestvovali u međustranačkom dijalogu. Smatramo da je obezbeđena efikasna platforma za razmenu i izgradnju konsenzusa među različitim političkim snagama o pitanjima ključnim za budućnost srpske demokratije. Predlozima zakona se ne menjaju suštinski aspekt izbora za narodne poslanike, izbora za predsjednika Srbije i odbornike i zadržavaju se do sadašnja zakonska rešenja koje se mogu smatrati osnovnim postulatom izbornog procesa u Srbiji. Mislim da novi zakoni najviše donose novinu u pogledu zaštite prava u izbornom postupku i lakšeg kandidovanja političkih stranaka nacionalnih manjina. Čuli smo danas da za nacionalne manjine je sa 10.000 potpisa smanjeno na 5.000. potpisa, kao i u pogledu organizacije i transparentnosti rada organa za sprovođenje izbora. Poseban napredak se može videti kroz efikasni rad izborne komisije, koja će svoje odluke da objavljuje na svojoj web prezentaciji i od vremena objavljivanja odluke na web prezentaciji počinju da teku rokovi za podnošenje propisanih pravnih sredstava i tu neće moći doći do zloupotrebe kao što je bilo do sada, da određene političke, obično opozicione organizacije, ne prime obaveštenja i tako oduže proces privođenja izbora kraju. Bilo je dosta polemike i oko uvođenja lokalnih izbornih komisija u izbore za narodne poslanike, ali Jedinstvena Srbija smatra da se time unapređuje efikasnost izbornog postupka, ali dodatne pravne zaštite i kontrole izbornog postupka. I verujem da u lokalnim izbornim komisijama sede odgovorni ljudi koji će sa velikom odgovornošću pratiti i raditi izbore koji nam predstoje. Još jedna od novina koja se uvodi ovim setom zakona jeste da se prvi put zakonom propisuje rok u kome se mora sazvati konstitutivna skupština jedinice lokalne samouprave da bi se sprečila mogućnost opstrukcije. Propisan je rok od 10 dana da predsednik skupštine iz prethodnog saziva sazove sednicu, ali i obaveza da odradi njeno održavanje u roku od 30 dana od dana objavljivanja rešenja o dodeli mandata na web stranici. Govorila je zamenik šefa poslaničke grupe SPS-a Snežana Paunović. Ja bi mogla i da se složim sa nekim od svojih kolega koji su govorili da ovakve izmene izbornih zakona jesu direktno na štetu vladajuće većine i jesu. Napravili smo ustupke za koje gotovo da mogu da tvrdim da se ne bi dogodilo da je bilo ko drugi odlučivao o tome, ali nije loše da u 2022. godini, neposredno pred nove parlamentarne izbore koji će se dogoditi 3. aprila, omogućimo sve ono što neko smatra kvalitetnim uslovima da bi uopšte učestvovao na izborima. Čak moram priznati iz mog ugla gledano da smo zakonska rešenja doneli tako da im u dobroj meri pomažemo i da na tim izborima osvoje onoliko koliko im je potrebno da bi učestvovali u parlamentarnom životu. Sve ono što je bilo do poslanika u Skupštini Srbije uradili smo, sve ono što je moglo da se dogovori probali smo da dogovorimo, ostalo je još samo da svojim programima, nadam se da će to biti način na koji će animirati građane, da ne kažem ubeđivati, dođu do onog procenta koji bi im odgovarao i kojim bi bili zadovoljni. Da li će i koliko građani imati poverenja u sve nas i nas koji smo donosioci ovih zakona i sve one koje treba da izaberu i povere im pravo i dozvole mogućnost da uopšte odlučuje o nekim budućim zakonima, zavisi od toga šta ćemo pred njih izneti. Ako to budu politikanske parole koje su bez sadržaja, ako to budu banalne izjave koje smo često gledali, pretnje ili koje kakve sada, već ne mogu više ni da se setim, a da upotrebim prosto neke termine koji su za jedan civilizovan rečnik, jer citirati bi bilo teško, onda će se verovatno sudariti kvalitetne ideje i kvalitetni programi oko boljitka za sve građane Srbije. Ukoliko ne budu imali jedan takav koncept, onda je zasigurno da vladajuća većina koja danas postoji neće imati nekih većih problema ni u perspektivi. Dakle, definitivno je cilj bio da se izborni proces negde još više demokratizuje i decentralizuje, da se te izborne procedure pojednostave,
opet kažem, isključivo i samo zbog toga da bi motivisali sve one političke aktere koji bi da utiču na kreiranje političkih odluka, ali i da bismo napravili, pa da, lepo je to rekao kolega Đukanović, možda neke ustupke koji nisu bili neophodni za one koji će svakako i ovakav zakon i ovakve izmene kritikovati kao neadekvatne, kritikovati kao nedovoljne, kritikovati sa neke pozicije sa koje još uvek nismo našli model kako tačno da im pomognemo da građani Srbije poveruju u ono što pričaju i obezbede im prostor da eventualno sa svojim predstavnicima uđu u Visoki dom, odnosno parlament Republike Srbije. O izmeni izbornih zakona govorio i poslanik Srpske napredne stranke, profesor dr. Vladimir Marinković. Danas su mnoge moje kolege govorile o onome što jeste bio proces i čime smo se bavili u prethodnih nekoliko meseci, a tiče se unapređenjem izbornih uslova, izbornih zakona i svega onoga što naravno Srpska napredna stranka, što jeste u stvari deo našeg portfolija, svega onoga čime se bavimo i želimo da naravno uz unapređenje izbornih uslova, demokratičnosti društva, ali svih onih sloboda koje smo posle 2012. godine uspeli da obezbedimo prvenstveno za građane Republike Srbije, tu govorim prioritetno o ekonomskim slobodama, socijalnim slobodama, pa i onim slobodama koji se tiču poštovanja ljudskih i manjinskih prava, da smo u tom domenu napravili velike rezultate, da je i predsednik Republike i Vlada Republike Srbije i naša većina ovde u parlamentu u tom procesu dijaloga pokazala jednu veliku otvorenost i pokazala, zašto to ne reći, da je mnogo otvorenija i mnogo demokratičnija od mnogih zemalja koje imaju oreol takozvanih zapadnih, etabliranih, razvijenih demokratija. Osim o izbornim zakonima, poslanica Jedinstvene Srbije Zagorka Aleksić govorila je i o zakonu o socijalnom preduzetništvu koji je takođe bio na dnevnom redu. Što se tiče seta izbornih zakona, smatramo da su novine koje ovi zakoni donose povoljne za subjekte koji učestvuju u izbornom procesu, kao i da sva zakonska rešenja nose poboljšanja, pre svega u samoj organizaciji i transparentnosti izbora. I ono što je takođe značajno je što su maksimalno uvažene evropske preporuke, tačnije relevantnih tela koja se time bave. Ja bih se ipak osvrnula na zakon o socijalnom preduzetništvu. O njemu je danas bilo manje reči, ali ovaj zakon zaista jeste dokaz kontinuiteta i trajne opredeljenosti države Srbije da donosi korisne i pre svega odgovorne javne politike. Građanima Srbije je poznato da je Jedinstvena Srbija kao stranka prepoznatljivog socijalnog programa koji ima svoje jasne primene i u Jagodini i u drugim gradovima širom Srbije. Na lokalnom nivou donosi konkretne odluke koje se tiču poboljšanja uslova života za najugroženije kategorije stanovništva. Donošenje ovog zakona ima za cilj da pomogne upravo ekonomski najugroženijim grupama i mislimo da će ovaj zakon biti od posebnog značaja i za lokalne samouprave, jer će dati čvrst okvir za buduće postavke socijalnog preduzetništva kao i za njegov razvitak. Ovim zakonom se definišu pojmovi koji su u vezi sa socijalnim preduzetništvom, precizira se važna društvena uloga socijalnog preduzetništva, pojedinosti koje određuju poslovanje, kao i sami program razvoja. Zakon će olakšati donatorima samu identifikaciju onih subjekata koji posluju po principima socijalnog preduzetništva i naravno veću kontrolu zloupotreba, što će se ostvariti kroz poseban savet koji će formirati Vlada Srbije. Ulogu u razvoju i u promovisanju socijalnog preduzetništva ima i tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije, razne civilne organizacije, mreže, kao i pojedinci koji pomažu i podstiču održivi razvoj i socijalnu ekonomiju.
ako pogledamo svetske brojke, u sektoru socijalnog preduzetništva u svetu danas radi preko 40 miliona ljudi, a volontira čak oko 200 miliona ljudi. U Evropskoj uniji u sektoru socijalnog preduzetništva radi oko 13 miliona ljudi. U razvijenim svetskim i evropskim zemljama socijalno preduzetništvo učestvuje u značajnoj meri u ukupnom bruto društvenom proizvodu. Zapadne zemlje zaista imaju dugu tradiciju i kontinuitet socijalnog preduzetništva, a što se tiče Srbije, uprkos nedostatku konkretnog pravnog okvira, ono je više decenija prisutno i kod nas. Donošenjem, a nadamo se i očekujemo pre svega adekvatnom primenom ovog zakona, ova će se oblast urediti jer i u samom zakonu se navodi da naš pravni sistem nije do sada prepoznavao socijalno preduzetništvo kao kategoriju od opšteg značaja. Kada govorimo o izbornim zakonima, novina u predlogu zakona o izboru predsjednika je to što se redosled kandidata na listi utvrđuje žrebom. Predlog zakona o izboru narodnih poslanika predviđa transparentni rad organa za sprovođenje izbora. Za proglašenje liste nacionalne manjine na lokalnim izborima dvostruko je smanjen broj neophodnih potpisa i za njih ne važi cenzus od 3% kako bi dobili mandat. U predlogu zakona o finansiranju političke aktivnosti navedeno je da fizičko lice političkim subjektima godišnje može da donira najviše 10 prosečnih mesečnih zarada, a pravno lice 30. Stranke će na početku kampanje dobiti 35% od ukupnih sredstava, a ostalo ako pređu cenzus. Izmene zakona o sprečavanju korupcije donose novine u pogledu funkcionerske kampanje. Funkcioner je dužan da uvek nedvosmisleno predoči sagovornicima javnosti da li iznosi stav organa u kojem vrši javnu funkciju ili stav političke stranke. Također, ne može da koristi javne skupove i susrete koje ima u svojstvu javnog funkcionera za promociju političkih stranaka. Uz vino rađaju se ljubav. Nastaju najlepše note. Vina koja zrače. Snagom. Lepotom. Rubinova vina sa pečatom. Poreklo je važno. Ko kuva najviše? Svih nas. Moramo da seckamo na sitno stvari, jer mladi uvek imaju nešto preče. Koristiš li majovitu? Zato što je ukus različit. Jednostavno, fenomenala. Kad moraš brzo da pripremiš hranu i da budeš sigurna da je mnogo bogatiji ukus. Ubedljivo najbolji premaz. Kuvat ćemo zajedno. Baš. Sva bi jela majovitu htela. Naravno. Nema druge. Koristite pogodnosti javnog carinskog skladišta na 100.000 kvadratnih metara otvorenog i 40.000 kvadratnih metara zatvorenog magacinskog prostora na samo 10 km od Beograda. Platite dažbine tek u momentu preuzimanja robe. Jedno mesto za sve što vam je potrebno. Luka Dunav Pančevo, od skladištenja i kontrolnih kuća preko špedicije do carine. Po veoma povoljnoj ceni. Pouzdan partner u kuhinji je ključ uspeha svake žene. Moj izbor je MBS elektroštednjak, koji mi omogućava pripremu hrane na brz i jednostavan način. Potvrđen evropski kvalitet i 5 godina garancije pružaju mi dodatnu pouzdanost. Moja preporuka – MBS elektroštednjak. Za one koji se iznova zaljubljuju u istu osobu. Za one koji biraju postojanost. Za one koji se raduju proleću. I za one koji znaju da sreća uvek miriše na bohor. Gde su štrudlice? Štrudlice su samo za dete. Pa valjda sam i ja nečije dete.
Medela, 40 godina slatke tradicije. Da li ste znali da rika lava može da dosigne čak 8 km? Papagaj može da peva. Žirafa može sebi da lizne uvo. Broj 1 postaješ ako si prvi ili prva. Broj 1 se poštuje i razlog je za slavlje. Daje ti mogućnost da budeš tamo gde želiš. Broj 1 nikad ne postaješ sam. Za njega je potrebno jedinstvo. A Rubin Rose je broj 1. Zahvaljujući vama, budi broj 1.